Crtanje ima veliki uticaj na razvoj dece. Pomoću crteža dete prikazuje svoj svet, otkriva svoj karakter, želje, strahove i način na koji doživljava stvarnost. Ono što danas naše dete prolazi u formalnom obrazovanju, to je nešto što je vrlo zabrinjavajuće u smislu da je malo umetnosti, da je malo kreativnosti, da je ono što nudi obrazovanje prilično šturo. Zato Centar za neformalno obrazovanje i biblioteka, dečje odeljenje u Novoj Pazovi, jesu organizovali preko leta letnje radionice da bismo obezbedili deci da se kreativno izražavaju. Na tim radionicama deca su crtala fraktale. Metoda fraktalnog crteža je nova forma art terapije. Prolaze jednu posebnu tehniku koja nije samo iz oblasti likovnog izražavanja, nego je to jedna još dodatna specifična, jedan psihološki metod, jedna tehnika koja obezbeđuje deci da se putem linija i boja kao alata izraze, ali i rade na sebi, odnosno razviju neke svoje specifične potencijale. Dok smo radili, morali smo da žmurimo, nešto smo crtali otvorenih očiju i tako. Neke posebne oblike na fraktalima. Moj omiljeni način crtanja fraktala bio je kada sam zatvorenih očiju crtala neke razne objekte, pa sam onda preko crtala isto zatvorenih očiju mrežu i onda sam bojama bojila i pronalazila te oblike koje sam nacrtala. Ponekad bih čak pronašla i neki oblik koji nisam planirala, ali bi ispalo fino. Ranije nisam znala šta je fraktal, naučila sam da to jako opušta i stvarno mi je prijalo. Radionice su i deo programskih aktivnosti promovisanja biblioteke, knjiga, čitanja. Cilj nam je da što više dece prođe kroz biblioteku, da oni biblioteku dožive kao nešto svoje, kao jedno lepo i zgodno mesto, dosta privlačno, ne nešto kao što su važili stereotipi za nekada biblioteka, jedno strogo mesto gde samo mora bude nekakva tišina i da se samo uzme knjiga, vraća i tako dalje. Ovo u tome uspevamo, zbog toga imamo gotovo 800 čitalaca na nešto manje od 2000 dece do 15 godina. Fraktali koji su nastali na radionicama izloženi su na dečijem odeljenju biblioteke u Novoj Pazovi, a uskoro će sigurno nastati i novi, jer su svi izrazili želju za novim spoznajama ove metode terapije putem umetnosti.